E, kako smo se mi to ispričali, fino, lepo, sve super. Odmah se to vidjelo da Zvezdan je krenuo prema njoj da se dodvorava. Dobro. Odmah je da imao taj... znači, dopalo mu se u startu. Jest, dopalo mu se u startu i primetio da i ona imamo tu neki, te neke energije i hteo je da, čekaj, da uđe... Čekaj, hoćeš da kažeš kada ste vas dvoje krenuli u neku priču, da je onda on... To primetio, pa je teo da prekine to. Tako je. Znači, mi smo se prvo upoznali fino lepo i družili. Ja sam se izjasnio da neću imati devojku nikakvu unutra, samo da bi izneo ono što sam na početku rekao. Tako da imao sam lepo fino mišljenje o Anđeli, ali kako je isticalo vreme unutra, vidio sam da ne možeš ti da glumiš. Ona je glumila tih prvih 7, 8, 10, 15 dana. Ali kako... Čekaj, pa si gledao prošlu sezonu? Nisam je pratio, ne znam. Nisi pratio? Ali ono, dobro, drčno, ono, bezobrazno. Pa tako je bila svih 10 mjeseci prošle sezone. Prvenstveno, njeno izlaganje i nekultura i ubacivanje i ono drčno i drsko i šizofreničarsko, mogu da kažem, slobodno ponašanje, to se nikad nije vidjelo. Mi smo u mnogo navrati pričali tamo unutra da ko će da je uzme za ženu, ali iskreno, taj će da ima veliki problem u životu. Teško kuća, jeste, da. E sad mi smo družili... Evo i ja sam dodaje teško kući koje je uzmanđilo za stanje. Da, to sigurno. Ovaj Adam kad je hteo da spava, kad imao probleme sa Mićo i onaj Mikica, onaj jeste, prva čovjek, bila... otišao je gore i zamolio nju da skloni one medvede od krevet da bi mogo tu da spava. Mi smo se združili... I ona je drsko odgovorila, to mi je... Da, to je druga situacija kako se ophodila prema meni, a i ostalim zadrugarima. Prvenstvena situacija je bila, mi smo se super ili družili i... I ona nešto sa... Neko je postavio tu neku dasku da bi spustili tu između njen krevet i Miljanov, neka daskica tu da bi spustili parfeme i te neke lične preparate. I neko je tu pocepao neku majicu i neke 3-4-5 lakice od onu majicu bile tu na njen krevet. I ona kad to vidjela, jao, šta ste vi napravili od mog kreveta, pa počela da histeriše, da vrišti, pišti, a mi iza crni sto. I ja sam prišao najdobronamernije, zato što smo se družili, bili smo fini, kažem, daj djevojko, znaš, meni je bilo neugodno da slušam onaj hister njen. I ja sam prišao u spavaću sobi i kažem, Anđela, daj smiri se, ti si lepa, zgodna djevojka, dolazi Crne Gore, daj predstavi se u najboljem svjetlu, pošto ja nisam pratio. Imao si dobre namere. Dobrih namera, da, jeste. I ja kako i prilazim i kažem, ma šta ti meni govoriš, pa šta, ko si ti meni da kažeš to? Ajde, ja kad uđem u Crveno, kaže, beži, makni se od mene da ti nešto kao se desi u životu. Kažem, šta čoveče? Evo, tad sam ja primetio da imam situaciju da ću da imam sa opasnom ličnost. I tako da kažem, ajde da se distanciram, da se sklonim. E, posle tu situaciju malo sam distancirao, pošto sam shvatio da imam problem sa opasnom devojkom. E, posle, prošle taj neki period, pa kažeš, ajde, izbalansirat ću, sklonit ću se, pa opet moraš da budeš tu, da zatvoren si u tu kuću tu i moraš da imaš komunikaciju kako god. E, posle smo mi izdružili, kako smo mi u jednoj prilici tu pevali na garnituri, i prišao od Zvezdana i kaže, ovo nisam izneo tamo, ali sad ću da kažem, on kaže, ej, pazi kako se ponašaš sa Anđelom, ona je, kaže, od tetke, ona mi je sestra od tetke. Ne znam da li ste to imali prilike. Ko je to rekao? Zvezdan. Ne znam da li ste to imali prilike. Dobro, on je to se naravno našalio. Nije se šalio zbog toga što se on... A recimo, ti to izgovorio pre nego što su njih dvoje ušli. Tako je, tako je. Znači, on je pravio interes za Anđelu i dopao mu se kako je ona ušla. I tako da mi kad smo, nije bilo krošale to, zato što mnogo puta, u mnogo navrata, kako smo se mi tu združili, počeli da pevamo, on tu mi je to izneo, pa posle smo se mi družili opet, tu je bio Ša, Matora i Anđela, ja sam tu prilazio da bi se družio sa Ša, sa Matora sam bio super i ona je bila tu. I kako smo mi to pevali, on je uvek prilazio i meni kao, aj dosta si peo, aj, znaš, on je mrškao me, znaš, ono za ramene, kao, ajdi. Hoćeš da kažeš da je teo nekako tebe da sputava i da ona ne vidi tvoj talenat i sve, da se ne bi... Pa tako je, da ne bi imao ja komunikaciju sa njom, zato što se on, nenamjerno možda, ne znam, ali zaljubio od samog sebe. Dobro, a da li misliš da nije bilo Zvezdana i svega toga sada što si naveo, da bi bilo nešto između tebe i Anđele? Pa ne bi rekao, ne, pošto ja sam rekao od samog starta da neću imati ništa, družili bi se sigurno... Dobro, ali da li misliš da si joj se svideo? Da li si joj se dopao? Pa ne znam, ne mogu da kažem to. Evo da vidimo šta tata kaže, on je pratio s ove strane. Samo smo se drugarski družili. Ja ne bih lično želeo Adam da stupi u vezu sa takvom osobom, jer mi je, da ne kažem, odvratna ličnost. Ne meni, svima sa kojim ja komuniciram. Tako je, na početku nismo znali, ali posle toga ja mislim da... A šta vam je najgore u njenim postupcima? Šta je najviše zamarate? Nije zdrava ličnost po meni ona. Ona nije zdrava ličnost. Ono piskanje njeno... Pustite me da kažem, samo da kažem ovo, ovo samo da kažem. Evo primjer, sad sam se setio kad su se navodno kuckali na bubicu, na motorolicu, ono...
pisali su kao nešto navodno, bilo je pitanje novinara. I sad su ju pomenili i rekli su i Anđela... Pričamo o onoj situaciji kada je sedela Ana Spasojević, Anita, i kada je produkcija nju kaznila zato što su kuckale na bubici. Da objasnimo ljudima da niko nije stvarno kuckao na bubici. Jeste, niko nije kuckao, tako je. Ali ti kad si, znaš... Da nisi kuckala, znači ophodila bi se drugačije, kulturnije ako te opomene. Misliš da je burno mnogo reagovala? Mnogo burno, na svaku situaciju. Ona je burno, znači odvratno, ono, apsurdno da se to onako izražavaš i ponašaš i prema Ani. Znači, nisi dozvoljavala čovječa da se izrazi kako treba. Ana jeste gubila zadnje vreme koncentracija na ono sve što je izlagala, ali tu su ubacivali sa strane, a prvenstveno Anđela koji nije dozvoljavala da iznese svoje mišljenje kako treba. Samo mi recite pre nego što odemo na naredni pregled Ane, jel ste vi videli da Anđela gaji neke simpatije prema njemu? Ne znam, nisam je pratio, ne verujem. Ona traži druga vrsta čovjeka tamo. Kako? Pa mangupa nekog ko će da bude u centar pažnje. Adam ne može da privlače takva vnimanija, sem sa pesmom. Tako da taj vokabular njegov nije hteo da se izjasnjava, ugasio se, nije hteo da komunicira, tako da nije odgovarao Anđeli Adam. Ona je traži, tamo svi traže nekog koji će da bude primećen. Mislite, svi su tamo većinu zbog kadra? Pa naravno, zbog kadra, da. Dobro, komentarisat ćemo mi i dalje ovu temu, Zvezdana i Anu, ali hajde da pogledamo šta se dešavalo još tokom jučerašnjeg dana, a onda da čujemo i vaš sud. Da. Idemo to da radiš. Anita, sešćemo samo i sve će da mi ispričaš odnosu sa njim, da li te zanima, apsolutno sve. Ama, nema šta, čovječe. Zato će ti bit ćeš iskrena. Završeno. Sad ćemo da napravimo od njega rogonju, a pričat ćeš samo istinu, razumeš? Ja pričam istinu, zbog toga... Miljana, nemoj sad da ja kažem... A ja ću da te pazim kad popiješ, da ne podlegneš pritisku, razumeš? Miljana, nemoj sad da ti ja kažem šta si ti meni u hotelu pričala. Nemoj da pričamo o tim stvari. Mogu da i ponovim sve od Adoša šta sam rekla. 17.04. Posle svega kako sam ti prišla, da ti pričaš ovo sad za mene i da govoriš da sam glumica. Ana, na osnovu, ja sam rekla šta i Marko misli. Marko, sad ću ja Marka da pitam to. Sad ću ja. Da ste dogovorili, mi smo to pitali Zvezdana juče. Sram te bilo. Sram te bilo da te sram bilo. S Anđelom igraš jeliti te kako. Ja s Anđelom. Ja Anđelino delo osuđujem što su mešala tebi u brak, ali ovo što vi njoj radite je sramota. To je moje mišljenje. Ono što ja njoj radim. Ti, Zorica i Žana. Ti nisi, no, ti zaista si pobrkala lončić. Pa, to je moje mišljenje. Ali okej, ja... Nije samo moje. Ja tvoje mišljenje sam uvažavala, od sada ga ne uvažavam. Mogu da uvažavam samo Markovo mišljenje, to mi veruje. Ja nemam potrebu da se raspravim s tobom izvan stola. Ja ću za stolom komentarisati onako kako vidim. Pa zato što si reality igrač. Zato što si reality. Pa tako, igraš reality sa mojim životom, a to ti neću dozvoliti. To mi veruj. Ne igram s tvojim životom. To mi veruj. S mojim životom reality nećeš igrati. I onog poštenog dečka koji ima svoj stav i koji je iskren i vrlo sličan meni, pokušavaš da manipulišeš. E pa ni to ti neću dati. 17.37. Već ti zamerio tvoje mišljenje. Ali si mi govorio da idem da kupim mišljenje, to mi govoriš pred danom. Ne da kupim mišljenje. Vidjet ćeš, uništit će nam vezu ova veštica. Ko će da mi uništi vezu? Ma i ne može niko da uništi vezu sem tebi i mene. Hoćeš onda ćutati i pustiti me da pričam jednom u životu? Sad pričamo o njihovim temama. Ali mogu da ispričam jednom u životu u kući, šta imam? Priči, čuvač, ja te ne držim, jesi normalno? Ali možeš da mi ne radiš samo ovo? Čekaj, možeš da mi ne radiš ovo? Ne radim ti, hoću da te pitam jednu stvar. Jesam ja tebi, jesam ja čuo tvoje mišljenje sad, da bi ti rekao da mi se ne sviđa? Nisam si me napao, rekao si da idem na kuću. Nisam te napao, ja ti objašnjavam samo kako ti se slaže mišljenje sa donjim delom stola sada i juče nije. Na određene situacije. Marko, dođi ovamo, dođi ovamo. Ne, ne, pa to sam te pitao samo. Reci. Sa svakim ko ti kaže bilo šta ružno za mene, nećeš pričati više. Ako nećeš da ja pričam sa bilo kim. S kim pričam ja bi? Sada sa mnom. Ja stovom 24, sada da pričam nisam. Ana kaže, rasturit ću ti vezu malo pre u pušioni i ti sad pričaš njom normalno. Ko bre, ko je Ana da mi rasturi vezu, si ti normalno? Nemoj pričati. Meni ovde niko ne može vezu da rasturi. 18 sati i 2 minuta. Da ne shvatiš da sam, da je branim, slučajno. Kada bude se vreme odmicalo, kad bude vreme odmicalo i budu se potezale teme, pušteni klipovi, kad izađeš napolje i budeš videla šta je ova žena sve pričala, šta je ko pričao i kada budeš sve shvatila, bit će ti možda žao zato što si ispravan čovek. Dobro razmisli. Ja sam Anđelu Anđelu postupam
umešao neku vratu. To stoji, to stoji, Sanja. Ja ti kažem, zbog tebe, ne zbog nje i što navijam za nju. Ja sam samo uz nju. Slušaj mi, da ti ne bude žao, veruj mi. 18:15. Kad sam ti ja nešto, kako se opet pa... Pa ja prvi trebam da kažem što se zove, da si svaki put, koliko god da si pričao na me u trenutku, da su novi, nismo ti si rekla ono što misli. Kada su bili svi novinari, ti Anđela i kasnije Jana i Anđela, svi ovaj gura da ne treba niko da staje na tvoju stranu, ni na tvoju stranu. Ja tako i mislim, ja mislim da ni Anu ne vode ovi neki postupci nigde. Naravno. Ni nju, ni tebe, ni Anđelu. Anđela će poludati 24. godini totalno. Ti možeš da napraviš totalni haos ovde, a nju neće isto odvesti nigde. A ovi što je savjetuju, što se igraju sa njom i ona im je glavna uloga u realitiju oko koje će oni igrati igru, oni onda preokrenu da ona napadne mene. A šta imam s njom da se svađam? Baš vam briga, kažem, rekla sam samo pustim da izneću za stolom svoje mišljenje, nemoj da skačeš na početku. Pa, džabe, kad se to si sama rekla, Gornić, ovo će da je brani ko da je... Jer ja vas ne gledam kao neko potrošno sredstvo, ne gledam se neko kao koga ću vanim kuće, ali vas gledam kao osobe koje su prema meni pokazale i te kako ljudskost u svakom trenutku. 18:20. Anđela nema šta da se naljuti kada joj kažemo da je kriva za nešto. Isto tako ni Ana, isto tako ni Zvezdan. Poenta je zašto se ne osuđuju Ana i Zvezdan, odnosno zašto se osuđuju manje. Zato što su uljudni i jako pristupačni prema svima nama i uvek su dobronamerni. Poenta je zašto se sve svaljuje na Anđelu, zato što je Anđela neko ko je arogantan i ko je neprijatan od samog starta i svog ulaska i bitisanja ovde. Važno je reći da smo svi mi osudili činjenicu i događaj koji je da je Anđela sumešala Ani i Zvezdan u njihovu bračnu zajednicu, rasturila taj odnos i da Zvezdan i Anđela apsolutno za to su iskritikovani, da ne kažemo osuđeni, jer ko smo mi da sudimo. To ostaje na jednoj strani i tu se stavlja tačka. Svi dalji događaji i svi dalji sledovi daju nama svima za pravo da komentarišemo u datom trenutku određeni događaj. Ana nema za pravo da se ljuti na to, niti da ustaje, niti ljudi koji su njoj blagonaklonjeni i koji nisu objektivni realni, nego misle da trebaju da se šlepaju uz nju, koriste kao neki reality predmet sa kojim će oni da budu u žiži interesovanja i sa njom kao sa nekim... Tako je, ako mogu da pričam. I sa njom kao s nekim pijunom da igraju reality, a zapravo se igraju s njenim životom. 18:35. Jer si ti rekla Anđeli da ode da ti uzme leka. Ne. Eto ti vidiš. Kako si? Sama je otišla kod... Anđela je došla kod mene, vidjela da sam ja loša. Dobro. I rekla mi, dala mi mančmelo, ja sam se ovako tresla i pojela mančmelo. Ona vidjela da nije bolje, onda rekla popio leke, ja sam rekla nemam više. Ali žena koristi istile kao ja, ali nemoj ti da ideš da ne nastane problem. Tako je, ona je otišla. Ona je rekla, ma ne, ići ću, ja rekao, nemoj, leži sa mnom na krevetu, nastat će problem. Ma ne zanima me s kim leži, u ovom momentu je bitan lek i otišla po lek. Nije otišla da isprovocira, ali je otišla po lek. A šta je to nego provokacija, prilazi, a Ana sedi tu. Pa tebi donosi, ja nemoj srati, molim te. I ti? Zarice, nemoj se ti da sveš. Pa majke mi, Ana! Ne možda mi donosu u dva minuta. Ka, pa dobro, a šta, nisi bila da padaš u nese, si iznosili? Pa iznosili su te odavde. Žana kad nema... Pa jesi sinoć rekla i uticala i vaša svađa vas dve da si se iznervirala i skočio ti šećer? Tebe i Anđela. Ne, ja sam ceo dan bila. Pa dobro. I zbog svađa sa Anđelom, tako je. Noć pre toga. To ti kaže. I zbog svega sve mi se skupilo, da. Dobro. Kakve to veze ima sada sa lekom? Nema, ima veze zato što nije rekla, Ana, nemoj da daješ lek. To nije izgovorila. Rekla, Ana je priznala da je to rekla. Šta? Ana je rekla da je rekla nemoj da daješ lek, a Žana je rekla od kad ti pričaš sa mnom. I onda je Žana rekla da bi izvukla Anu kako je namignula, da je Ana sinoć ustala i rekla ja nisam namignula, ne znam Žani, odakle to samo me uvukla bez veze u problem. 18:42. Čekaj, šta ti lepo pitam? Ne, lepo. Pusti da te pita šta hoće. Šta sam ja tebe toliko uradila da ti imaš kako staviti? Okej. Ali smo... Pusti neka ti odgovori, bre, šta ti je? Ne, znam šta će mi kaže, ali mislim da smo pričali ono veče sa Nikicom. Ne, ne želim, imam komunikaciju. Imam komunikaciju, ali nema potrebe, ti samo meni... Potrebe da mi sipaš vodu,
Nema, na lep način ti kažem sada, nema potrebe da mi se dobro, ja osim to tako trenutku i to uradim. Znači da se budem u 4 ujutru, da posipam vodu kao da sam prihvatila, da mi namještaš krevet, da mi govorim da je šarmen. Nisam života mi. Dobro, ja te moram samo... Nije, za krevet stvarno nije. Nisam, cijela smo zajedno. Ali mislim da ti ništa nisam uradila i ti tim stavom izazivaš meni ono najgore. Da histerišem, da... Slovom nikakvu, ni te gledam, ni te... Dobro, ja imam sa tobom, ti samo nemaš, ja imam sa tobom. Dobro veče, evo nas nazad u studiju, vaša omiljena emisija Pitam za druga, a mi imamo toliko pitanja za naše goste. Adame, počet ću od tebe. Sada si nam rekao neko tvoje mišljenje o Anđeli. E, sada zanima me kako gledaš na Anu, na odnos između Ane i Anđele i generalno čitavu tu trojku? Pa, njen ulazak je bio kontroverzan i stvarno je ušla... Opasno mnogo, mi smo svi zanemile kad je ušla ona i ono što je iskomentarisala, jesi oprala tezu biće pa da možeš sa mnom da razgovaraš. I mi ovako svi smo prebledili i nismo mogli da verujemo da je Ana došla. Bogom, bila tišina. Bilo je tišina, da. Mir, ništa se mir, nije čula. Mir, tišina u sudnici da i mi svi čutemo zanemile i sad šta će se desiti. Da. I taj njen ulazak je stvarno stavio utisak. E sad, kasnije, kako je isticalo vreme, da li od previše informacije koji ima u glavi, da li previše iznela sa Zoricom one neke njene informacije doživljaja u životu i kad je imala izlaganje, nije se mogla baš skoncentrirati da obrazloži neke stvari. I na početku jeste na jednoj od nominacijama, ja sam rekao da mi je jedina prava situacija i veza Anđela i ova Ana i Zvezdan, ali kako je isticalo vreme, kontao sam da nema nikakve logike da ti doživljavaš toliko stresova unazad 15 godina i jeste povredilo te to što si ostavljena na način koji si ostavljena, ali jeste imaš pravo da uđeš i rešiš tu stvar, ali ne na ovaj način, možeš fino i kulturno da kažeš ja nisam mogla da verujem da se toliko kleo i pričao neke stvari da u nijednom segmentu i slučaju ne bi napravio ženi svojoj ono što sam uradio. Tako da ona je ušla i nije mogla stvarno verovati što se dešava, pričala je da je bila na terapijama, na lekovima, da prebrodi ona cela situacija, ali ne mogu da shvatim da ako si toliko maltretirana bila toliko vremena i da ti ono sve radio što ti je radio, šta se toliko obaziraš na Zvezdanu? I vezuješ za njega. I vezuješ, znači dođeš... A šta misliš o tome da je možda previše opterećena njim? Opterećena. Jeste previše opterećena. Pa dosta su bili zajedno... Ona je očigledno svoj dobar deo života posvetila njemu i čekala ga i sve. I sada... Greota. Da. Tu ne opravdavam. Ja ne znam ovaj čovjek kako nema ni malo empatije i malo žal. Kako ti delo je Zvezdano u celoj situaciji? Ej, na početku je bio stvarno pogubljen i ja ne znam njegove izlaganje... On je na početku, izvini što je prekrem, tako bio tih. Da. Stvarno smo bili odušavljeni i dosta... Taktika je to bila, taktika. Mislite da je taktika ili se nije opustio? Nije se opustio, bio je pogubljen. Ja znam na početku moje neke izlaganje, on kaže meni, kako si tako opušten, znaš? Pa kažem, ja godinama radim, znaš, ispred kamerama, pevam, studio, kamer i to. Nemam tremu, da, kako ti to? Kažem, budi spontan, samo i budi ono što jesi. E sad, kako je isticalo vreme, on se, neli, malo i opustio. Malo? Pa malo više, jeste, da. Znate kako je on ušao sa naočarčinjama, znaš, ono, fin, kulturan, izvinite, oprostite, nisam ono mislio što sam radio, to je bilo nenamerno, desila se situacija, bio sam na koleđu, brate, reci da si bio u zatvoru i realan, budi ono koji jesi, ali ne možeš, što ja kažem, da si najbolji glumac, glumio bi 5, 7, 10 dana, ne možeš da glumiš toliko dug period. E, tako da on se previše odkaže da bi opustio i otvorio svoje karte i prepoznao svoje pravo lice. E, tako da ono što je on radio, što je iznela Ana, to je nevjerovatna priča, mi smo stvarno zanimili i rekli, wow, kakav ološ od čoveka. I ja mislim da uopšte ne treba ni da ga pogleda, ni da ga percipira za živog, da je tu pored sebe, tako da ušla, ima pravo da uđe i da obelodeni neke stvari. To smo želeli da te pitamo, zato što si ti skoro izašla iz Bele kuće i nekako mogo si da osjetiš tu energiju. Kako energiju si ti doživao kada je ona iznala svoj ispovest? Kako su drugi zadrugari gledali na to i da li se ona njega plaši?
I da li se i drugi zadrugari njega plaše? Zato što često vidimo neko njeno izlaganje i njega koji je prekida, da li ona ne može da izgovori? Ne može da izgovori, jeste. Ima tu mnogo sakrivene neke stvari koje ona ne sme javno da iznese, a nadalje sigurno do kraja će da iznese ono sve što je doživljavala. Da, tako da... Mislim, baš nas zanima o tebe zato što ti možeš realno da kažeš onako kako si doživio. Zvezdan, imali smo priliku u pubu, evo da se nadovežem na celu situaciju. Bili smo u pubu i čovjek, odnosno ja nisam bio, nego prepričavali su da je... Da on se, kako da ne voli sebi svoj život, znači kako da mu je tu ta granica i nema razmišljanja da treba dalje da nastavi. Znači ti ako živiš za danas i sutra, treba da razmišljaš da živiš danas, sutra i u buduće, da ostaviš stav i karaktera. Čovek došao u pubu, ne znam šta je bila situacija sa Anđelom, mislim i da je tu Ana iznela tu večeri neku istinu, toliko ga zaboljela što je došao u pubu, ne znam da li se to ispratili, uzeo bukvalno nož da i zabio ruci. Ispratila sve, kažem ja, sve je bilo zabeleženo. Pa nemao mi taj dojam, znaš, kad si unutra si zatvoren prostor i ne znaš tačno šta se sve iznosi. Tako da on je išao do krajne ciljeve i zato smo mi vidjeli kakav je zapravo Zvezdan i nismo se mi uplašili, jednostavno, pa možda kažem da smo se uplašili zato što on možda posegne i da nasrte na tebe, nasrtne. Stavo kažem. Da, da, da. Da, da, znači on ne bira sredstva, znači on može u tih 3-4-5 sekundi kada je u afektu, isključi se, u drugu dimenziju ulazi i može da se desi nešto što ne bi voljeli mi da ne znači, nam se desi. Znači izbjegavali ste konflikt izbjegavali sa jednostavno, njim. Tako je, znači on je počeo, to mu je bilo video onda, mi se malo uplašili na neki način, zato on je namjerno to kružio oko stola. A konačno neko da kaže otvoreno, ajde me svaka ti čast. Voda dođe, svi, stvarno jeste, svi kažu nismo, nismo, lepo se rekao, uplašili ste. Naravno, pa da čovjek nije normalan, ne, metodi od mogu da kažem da jeste. On primjenjuje metodi unutra. Unutra. Te znači, metode su... Asocijalna ličnost. Čovjek koji nije se družio toliko napolju, bio je više u zatvoru, tamo se ophodio kako se ophodi sad. U zadnje vreme u zadruzi, tako da to je upravo Zvezdan. Znači tih folirancija na početku to više nisu mu palili, tako da došla je Ana i izdala... Koliko on iskreno zaljubljen u Anđelu? Zvezdan? Nije da, uopšte zaljubljen. Pitam i tatu i tebi. Znate zašto nije zaljubljen? Zato što ne možeš ti da budeš, odnosno dok ne dođeš do onog posakuvana cilj koji si poželio da imaš, dok ne uzmeš to u svojoj ruci, kad iskoristiš i prođe to neko vreme, onda više nisi ti zanimljiva. Misliš da je on prebrzo dobio Anđela? Pa prebrzo jeste, pazi, Anđela i Zvezda ne mogu, jeste, ne mogu da kažem, jeste bezobrazna, iskvarena osoba, zlovremenica, Anđela, mogu da kažem. Kako? Zlovremenica. Šta to znači? Tu reč sam naučio u Crnom Goru. Pa zlovremenik, kad si ono, sama tu reč kaže sve. Aha, dobro, prvi put čujem. Ali da je lepa i zgodna, to moram da kažem, istinu, tako je. Ti pokažem sliku da viš koliko je lepa. Pa dobro, u redu, zgodna, jeste. Boga mi tata, ne bi volao Anđelu nikako. A Zvezdan, znači, nikakvu simpatiju. Znači, ja iskreno, ja znam da kažem, evo, Marko Marković, na primjer, jeste simpatičan momak, mogu da kažem, znači, ja nemam tu taj kompleks da kažem, ej, super, ti se sredio, jeste simpatičan momak. Misliš da Zvezdan ima komplekse? Pa, jeste komplekse, a i ne idu mi oni zajedno, zato što, Anđela, da kažem, zgodna, a čovek je... Aha, dobro. Po meni nema nikakvu harizmu, znači, ajde, lepotu i prolazi, možda budeš lepi da prođe tu lepotu. Ma mene zanima da iskomentarišeš... Stignemo da vas pitamo, kako komentarišete da je Anđela rekla Zvezdanu i Ani da će oni živjeti još 10 godina, a da će ona ceo život da nosi breme ove situacije? Znači da posle izlaska budu opet zajedno? Ona je rekla Zvezdanu da će Zvezdan i Ana živjeti još 10 godina i da će da ne izgovaram šta. Pa ja tako mislim iskreno. Pa ozbiljno, posle... Čekaj, smo se mi razumeli, misliš da će da umri za 10 godina? Je li to Anđela izdvojila? Da. Tako je, pa... Može me sačekati, oni imaju tek... Ja u jednoj situaciji rekao sam da je jedina prava stvar ta, ali kako su isticali, kako su iznošali mišljenja, tako da ja mislim da stvarno Zvezdan je ispratio kako treba ovaj reality. Ja mislim da igra dobru igricu, da je ušao sa namerom i koncepti i scenariju, tako da posle izlaska, ja mislim da biću, pošto oprostila mu jedna, dva put, tri put prevara. Tako da jednom kad oprostiš, onda oprostiš... Nisi ti mene razumeo šta sam ja tebi pitala. Da, opet nisam shvatio. Anđela je rekla Zvezdanu da će onda živi još 10 godina. I da će Ana da živi još 10 godina. A da će Anđela da živi još
ne znam koliko godina, pa... 40 i da će ona da ponese na svojim leđima mnogo duže... A oni će da neće biti na ovom svijetu, razumeš? Katastrofa, kako može to da iznese, čeče? Pa to je iznala, zato te pitan kako to komentaš. Nisam to čuo, nisam to čuo. Ja sam shvatila, ti si mene razumela. Da, da će da oni ovo posle izlaska, da će da opet, da, pošto sa obzirom da je oprostila jednom tri put, pet put prevaru, da će da oprosti i ovaj put, da se on sažali da kaže, lele, Ana, oprosti, stvarno sam se pogubio, zatvoren prostor, kolestrofobija, ljudi, ekipa, reality, izvini, oprosti, nisam tako mislio kao i prošlih ova prevara, tako da opet ćemo biti zajedno, doći ćemo do neke kinte, što bi rekao Kristijan Kićanović, i opet smo evo zajedno, prebrodit ćemo sve ovo. Dobro, bilo je mnogo teoretičara, ali ovo je brutalno stvarno što je iskomentarisao. Zavere na te teme po pitanju parova, eto tako su ljudi mislili da će i Kija i Sloba ostati zajedno, oni su se ljudi razveli, to su prosto samo neka nagađanja. Ono što mene zanima, s obzirom da si bio jako iskren sada, Anđela nije glupa devojka, ali složit ćemo se, zaljubljena je. Čula je razne priče kako je i od Ane i od Zorice, prosto kad ljudi komentarišu tu situaciju, da je ona bila fizički i psihički maltretirana od strane Zvezdana. Tako je. Da li ona njega brani, eto, pošto on voli da čuje da je ona na njegovoj strani, da li si kod nje, zapravo to hoću da te pitam, da li si kod nje primetio neki crv sumnje da ima istinu u onome što Ana govori i da li se na neki način zabrinula za sebe? Da li misliš da ona uopšte čisto vidi situaciju? Ne znam šta bi ti rekao. Ja mislim da nema to nikakvu smislu da ona što ona iznesi, ona što ona radi, ima tu neki strah. Zbog tih nekih situacija trgala je previše 15 godina i u strahu je i sad ne može da iskreno da iznese svoje mišljenje i meni je malo pogubljena. Znači kad je ušla imala stav i stil kako će da se izboriš sa svim tim unutra, a ti si se već pogubila i meni je to nejasno kako na svoje izlaganja ti toliko informacija da sad pitaš Zoricu šta sam tebi rekla. A da li je Anđela uplašena? Da li ona misli da je to istina bez obzira što izgovara da ne smatra da je istina, da je Zvezdan Anu maltretirao? Pa, uplašena je zbog toga što zna nadalje šta je čeka. Ako se tako ophodio prema Ani, zna šta je čeka i napolju kad budu izašli. Sigurno, znači, Zvezdan ako se tako ophodi i ponaša 15 godina unazad, znači, on je to, znači, zlovremenik, opet bih rekao. Tako da ona se plaši zbog toga, pa ne zna već na čemu je, a oni su već ušli, napravili su taj blam. Čuli smo od Bilala, sad ne znam koliko je istina, da njeni su počeli da prodaju svoju kuću, da toliko se izblami... Znači, prošle godine ne znam kakav je utisak ostavila kao moralna gromada, a sad ove sezone... Prošle godine je bila proglašena za najpošteniju devojku koja je kročila zadrugom. Tako je, najmoralniju. Ove godine baš, mislim, da nije opravdala titulu prošle, ali vreme je da idemo dalje. Pre nego što odemo dalje, pozdravlja vas DJ Neba. DJ Neba, pozdrav, najbolji DJ u regionu. Hvala ti puno na svemu što smo združili do sada. Porodicu i nastavljamo s ovim temama. Ulazim u kupatilo ne znajući ni da je tamo Marinković, ni da se Zvezdan kupa. Kako sam ušla ka onome, čujem njegov glas, rekao, sada ja napadno izlazim, nebitno, kupo se ni ne vidim. Oni pričaju o situaciji, Neca je više čuo nego ja. Pričaju, naravno, o tebi. I Zorica sada je odvojila jednog, kao, ali on sa njim, vidim da uveliko ide teorija, da oni uveliko komentarišu nešto i sklapaju kocki. I kaže, i evo ušla Jana Ćurčić i njih dvojica, ha, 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 ha. Ne kaže Marinković, kakva pička dvorečka. Možeš da veriš, znači, sad ću da odem kod njega. Evo, namestila mi se situacija, tačno mi je Bog namestio. I reći ću mu ovako, slušaj, od danas možeš da me pitaš za hleb, za hranu, za lekove, za sve što ti treba. Druga pitanja i konverzacija vezana sa mnom, bilo šta, za moju temu, reality je bilo šta, molim te, nemoj da mi se obraćaš. Ponoć i 20 minuta. Slušaj da ti kažem nešto, sad je ovdje. Pošto mi kasno pale lampice,
Što se tiče lekova, što se tiče hrane, što se tiče svega, sam tu. Od ovog trenutka ne želim s tobom da komentarišem i pričam ništa. Svako svoje mišljenje iznosiš za stolo i to je moj stavac. Okej. Ja idem u Dubaj, idem u Dubaj. Jedan sat i dva minuta. E, jel ovo rodnijemo? Ne zna ne, ovo rodnijemo. Kako? Rodnijemo pivo. Da, da. Puno mi pivo. E, a ne želim ja uzva. Ti si uzva, a šta ima? A nisam ja. Šta tebe moriš? I 25. Kaže, nije moje slađe, nije ne rekao. Dobro, za dva minuta neće ima. Neće me priča da ja popadam. Nisam ti prišao. Kakva glupača, da. Kaj se ti njoj obraćaš? Uvijek, kaže, me nam ti pričat. Prišao joj nisam. Nema veze. Je rekao da je popada? Pa da ne znam šta će. Pa nismo se dogovorili. Nije, nije. Pa ko je kriv, ja? Nije on. Nemoj niti njega. Nije, ma s***ala vas, Maja Marinković, usta. Vi ste glupe, ko***. Ne mogu koji uzeo pivo da sam ne izgledam. Dobro, nisi, okej, okay, nisi, ali pusti je. Pusti je, pusti, batali. No šta joj dajem novu pivo, sve me ne tira, ona meni ko mrši, mrši. Okej. Okay. To je to. Okay. Ja, okay. Okay. 1 i 30. Ja je rekao da ću da sprdam. Ja je rekao sprdam. Ćao! Ajde! Ja sam tebi izabrao, moram te pazit ovih. Može, naravno, jedina ti. Da ćemo ispušiti cigaru. Ajde, čak i dosta cigare. Jedan i 36. Gle, tvoja ruža na što liči? Što si mi kupio nešto što svi imaju? Što si mi sedio u prodavnici? Mrš bre, govno, beži bre. Zezam te. Beži bre, beži, kažem ti. Sad ti kažem najozbiljnije, pomeri se. Zezam te. Zahak, pomeri se meni da prođe. Meni je moja najlepša. Pomeri se da prođe. Aj, Bora, objasni mu da se ne nervira. Ma kome da mi objašnjava? Ne treba niko da mi objašnjava, bre, ništa. Vidi, dere se kao manijak. Nisam ja mentor da mi neko objašnjava, bre. Brate, i ti... Dođe lepo dečko, ode uzme ti, dođe po tebe i ti vrati. Koliko si ga puta zvao da se vrati do mene? Gde? U na žurci pre te ruže. Dva puta. I jel si hteo da se vrati? Alo! Znate, zato što je ljut, on ne bi se da se vratim, bre, zbog čega da se vratim? Ja kad ti uradim lepo, ti tako uradiš. Ja kad dođem da te zagrlim ovde, ti me nešto guraš. Pa koga da grlim? Ja sam trebala da ustanem, da te koga poljubim da i da ti se zahvalim i da to shvatim kao jedan lep gest. Ne treba ti da mi pričaš šta si ti trebala. Ja znam šta si ti trebala. Pa nemam potrebe da mi zoveš ovde neke mentole, ne mislim sad na Boru, nego mislim ovako uopšte, da mi neko nešto ovde objašnjava. Nisam ja debil, bre. Ne može da me napraviš debila. Pa ne pravi, Marko. 2.04. Kaznite me nedeljnim honorarom, bole me baš k***. Za svoju devojku sam išao da prva dobije. A moja devojka prva, koja prva dobija, to ne ume da ceni, nego kaže da se ja kaznim. Ne, nego ko ti je devojka tačno od nas tri? Kaznim. Devojka koju si rekla. Da joj uzmem spisak, ja sam joj uzao spisak, otišao u radnju, vratio se nazad, ti mi prebacivala tu istu devojku koju si rekla da joj ja uzmem spisak. Istina. Koja je išla pre dve nedelje u radnju, kupila tebi i meni. Istina. Pa šta je istina?
Šta mi onda pitaš koje tri devojke? Devojku imam samo tebe, koja me ne poštuje ni malo. Stvarno? Ja prema tebi se ponašam kao kralj, ti mene vređaš. Pa ja s takvim dečkom ne bi prošetala ulicom, kamo li bila. Pa s ovakvim šetaš i radiš mu ovo. Zašto? Neću da me slušaju drugi. Neću da slušaju drugi. Možeš da kreneš sa mnom. Ma debre da krenem s tom ne bi prošetao više pored zoološkog vrta, ne negde drugde. Vidiš kako ti pričaš. A vi... O te bogu. Beži bre tamo. Ja sam ti rekao sljedeći put kad mi uočiš za facu. Rekao sam ti sljedeći put kad mi uočiš za facu, da ću na šumarat. Jesam ti rekao? Okej. Okay. Jesam ti rekao? Ćao. 208. Vidi je bivša žena šta mi radi na sve diskoteke. Slađa, mislim da je to pesma o slađi. Jeste sigurno.